Što se tiče štete koja je pričinjena, u toku je procena štete, mi smo osigurani, tako da i osiguravajuća kuća će proceniti i izvršiti naknadu onoliko koliko budu procenili da to košta. Što se tiče procesa samih rada, mi smo se organizovali, znači zbog bezbednosti građana. Moram da kažem da je inače ovih dana smanjen broj građana koji dolaze u našu zgradu, jer sve što možemo završavamo elektronskim putem, a inače za građane koji moraju da budu ovde, da ostvare neko svoje pravo, ulaz je otvoren tamo od strane našeg službenog parkinga i to zaista funkcioniše bez ikakvih problema. Najviše je stradao ovaj deo koji je u staklu, znači hol, vrlo je nebezbedan, nebezbedno je što su to krhotine koje vrlo lako mogu da se sruče, da padnu. Mi smo i zbog bezbednosti naših zaposlenih i naravno pre svega zbog građana sve to jutros odmah obezbedili, organizovali čišćenje i jedan deo, eno tamo ako možete da snimite behaton ploče koje su bukvalno iščupane i kojima je gađano, to vraćamo sve u stanje, prvobitno stanje kako je bilo. Inače, što se tiče naših zaposlenih koji su noćas bili tu, niko nije povređen i sve je u najboljem redu.